Ovo nedeljni vođa Luka Majčica je za svoje dva putrčka odabrao Maju Marinković i Stanislava Krofaka Panteru, bivšeg dečka Mione Jovanović. Nakon emisije Pitanja gledalaca, Maja i Stanislav su otišli do sobe za izolaciju, nakon čega su započeli razgovor upravo o Mioni. Nije ona bila loša, rekao je Stanislav. Na primjer, ja sam u ljubavnim odnosima jako ljubomorna, ali ne ako mi neko ne da povod. Ja dođem samo i napravim haos. Naučila sam se. Sada opekla sam se, rekla je Maja. Meni sada neko da kaže, nikad nećeš imati devojku, nikad se ne bih pomirio sa njom, rekao je Stanislav. U zadruzi tri Janjiš i ja smo tek ušli u taj odnos, družili smo se, bila mi je nekako mnogo dobro. Provodile smo vreme zajedno. Ja nikada prva nikog nisam dirala. Sve sam, samo nisam glupa. Ja se družim s devojkama. Znaš kakve ribe, Stanija, Tamara, Đuričić. Napolju ne dolazim u te situacije. Nisam s ovim ljudima. Ovde su sve foliranti, rekla je Maja. Ti si napolju koliko, pitao je Stanislav. 2, 3, 4 mjeseca. Negde mi je cilj da pare koje zaradim ovde uložim u nešto. Dosta sam se bahatila. Moram sada to. Razmišljam da krenem nešto. Ili me vole, ili ne vole. Nema između. Evo ti Terza i Milice. Znaš ko su? Kakva goda je Milice za jedan dan. Ružna je, rekla je Maja. Ona je bila 100% ispravna. Kapiraš, rekao sam ja to. Video sam ono na TikToku za mesečnicu kada je bio medved. Onda su me zvali na red televiziju da gostujem. Video sam da ima komentara, rekao je Krofak. Ja ako te volim, ne mogu da budem hladna. A ona ovako, rekla je Maja. Boli je dupe, ona mene poznaje, zna ona, rekao je Stanislav. Ja se čudim kako je tako smirena. Mene bi preseklo da vidim bivšeg dečka, rekla je Marinkovićeva.